U hladnim februarskim danima mi ćemo pokušati da vas ugrejemo dobrim vinima, zato i ove nedelje dobrodošli u emisiju Vino i vinogradarstvo. Ovaj put ćemo za vas pripremiti mnogo vinskih aktuelnosti, a tema iz vinskog sveta koja je bila dosta aktuelna protekle nedelje je svakako manifestacija u Dolovu. Ona će se održavati od 5. do 14. februara, ali naravno mi nećemo pričati samo o tome, nego još o mnogim zanimljivostima, tako da i ove nedelje ostanite uz nas. Od 14. februara u prodaji prvi DVD iz serije Srpsko vino i vinarije. Upoznajte Srbiju kroz priče naših vinara, o domaćim vinima, vinarijama i vinskom turizmu, od Horgoša do Kosova i Metohije. Srpsko vino i vinarije u prodaji. Svake godine u malom selu kraj Pančeva, u Dolovu, održava se vinarijada, manifestacija vina. Ovo je idealna prilika da dolovčani predstave svoje vina i svoje proizvode koji su karakteristični za ovaj banatski kraj. Ovde smo, pored belog, roze i crvenog vina, uživali u degustaciji kupinovog vina, koje je specifično za ovo podneblje. Kako smo saznali od gostoprimljivih domaćina, ovo je veoma lekovito vino koje se dobija prirodnim vrenjem zrelih plodova kupine. Naročito je značajna povećana količina vitamina grupe B, zatim železa, fosfora, magnezijuma, kalcijuma, šećera, vitamina C i nešto provitamina A. Dolovčani nam savjetuju da je zdravo popiti čašu kupinovog vina dnevno, a mi smo se složili sa njima da nema lepšeg ambijenta za to od večne banatske ravnice sa pogledom na vinograde. Nalazimo se nedaleko od sela Dolovo u Novim vinogradima i sa nama je predstavnik iz Udruženja vinara i vinogradara pod nazivom Sveti Stefan. Srba, dobar dan. Drago mi je što ste nas ovako lepo gostili, pa hoćemo na početku samo da čujemo od vas nešto više o ovim novim vinogradima, pa ćemo kasnije da razgovaramo o samoj manifestaciji. Dobar dan i vama, Jelena, i vašoj televiziji. Danas je 5. februar, počinje jubilarna manifestacija Dani vina, koje se organizuje već 12 plus 1 godina, u stvari ova će biti 12 plus 1. Vinarijada danas je prvi dan gde se ljubitelji i članovi udruženja predstavili sa vinom u centru sela na trgu, na pijačnom trgu, gde su prodavali, izlagali svoja vina, gde su svi mogli da probaju, da degustiraju ta vina besplatno. I danas je takmičarski dan. Danas se skupljaju uzorci u 17 časova bit će ocenjivanje. Inače, ova naša manifestacija je međunarodna. Imamo izlagače koji su poslali svoje vina iz Mađarske, iz Rumunije, i komisija je ovoga puta isto međunarodna. Imamo jednog iz Bugarske, predstavnika komisije, jednog vinara. U ovim novim vinogradima počeli smo da sadimo ove sorte, nove sorte, plemenite sorte. Recimo, u ovom vinogradu se nalazi 1000 komada Frankovke, 1000 komada Cabernet Sauvignona, 1000 komada Sauvignon Blanc. U novom vinogradu koji obnavljamo u udruženju našeg, koji je vinograd našeg udruženja, tamo je, imamo Chardonnay, Cabernet Sauvignon i tako. I takođe, ovo je selo poznato i po kupinovom vinu. Jel možemo da saznamo nešto više o tom vinu? Pa, kupinovo vino, imamo par proizvođača koji su članovi našeg udruženja, koji proizvode, imaju plantaže kupina, ali imaju po 50 i kusur hektara pod kupinama i koji prave jako kvalitetna i dobra kupinova vina. I šta trebamo da znamo o manifestaciji? Šta sve gledalci mogu tamo da vide? Manifestacija traje od 5. do 14. februara. Pored bogatog kulturno-umetničkog programa, šta još možemo da vidimo? Pa možete da vidite, bit će izložba slika, izložba radova i predmeta vezanih za proizvodnju i preradu grožđa. Predstavljamo se sutra u Sava centru sa našim vinima. U ponedeljak smo na televiziji Pančevo i Pančevci će moći da degustiraju i da probaju naša vina na trgu.
svaki dan se dešava po nešto, predstavljamo se po okolnim selima do 14. februara kada je završna svečanost. Znači Dolovo zaista ima velike šanse da postane jedno etno selo, naravno, i da ima bogatu vinsku kulturu. Dolovo ima bogatu vinsku kulturu, ima tradiciju, a naša vina su se pila po završetku rata na Bečkom dvoru Dolovačka vina i mi smo ucrtani u vinsku kartu Carice Marije Terezije i od onda smo na vinskoj karti Evrope. Nakon posete novih vinograda i razgovora sa članom Udruženja vinara i vinogradara Sveti Trifun, Srboslav Čojbašić nas je odveo u svoje podrume vina, gde nam je pokazao veliku kolekciju vina iz celog sveta – Argentine, Meksika, Italije, Francuske, Austrije. Mi smo svratili u nov podrum gospodine Srbe, s obzirom da se on bavi proizvodnjom vina. Pa eto, ako možete da nam kažete koja vina vi to proizvodite? Šta imate da nam ponudite? Pa, ove godine smo radili smo Cabernet Sauvignon, radili smo Crni Burgundac, radili smo Chardonnay, radili smo Frankovku, radili smo Italijanski Riesling. Radili smo i ove godine malo i Kupinovog vina i sva ta vina možete da probate. I ono što je interesantno za vašu proizvodnju vina, vi naime proizvodite sve to na starinski način. Ja svoja vina proizvodim na starinski način, ali je normalno da mora da se prati literatura, da nešto se ubaci i novo, ali uglavnom držimo se stare tehnologije, starog načina prerade, obrade i tako. Ali sve ovo novo što smatram da treba da se ubaci, da se ispoštuje procedura neka, primenjujemo i to. Vi se ove godine takmičite na manifestaciji vina. Da li se tu predstavljaju sva vina ili izlažete samo neko? Ja izlažem samo svoja najbolja vina koja smatram, a verujem da tako i svi vinari da izlažu najbolja vina, idu sa onim najboljim, Frankovka, Italijanski Riesling, Rosé. Hoćemo sada da probamo nešto od toga, da nam vi natočite? Probat ćemo obavezno, zato smo ovdje. Dobro. Kako se ocenjuju vina? Pa, vina se ocenjuju se organoleptičke osobine vina. Znači, ocenjuje se boja i bistrina, miris i ukus. Svako od ovih osobina vuče određeni broj poena. Najviše se dobija za ukus, znači celokupnu završnicu. Normalno da se ocenjuje što manje bodova vuče bistrina i boja. Znači, miris i ukus su najvažnije, najviše poena vuču. Inače, bela vina se piju na 10 do 12 stepeni, a crvena vina se piju na sobnoj temperaturi od 16 do 18 stepeni. Inače, belo vino u čaši i ženu u krevetu ne smete ostaviti dugo da čekaju, belo vino će zagrejati, a žena će da se ohladi. Živjeli. Živjeli. Crvena vina se potapaju kada počne proces burne maceracije koji traje od 5 do 7 dana, zavisi od temperature. I onda šećer se goreva u alkoholu i stvara se gas ugljen dioksid koji podiže kominu, podiže zrnca. I ako bi ta zrna ostala na površini u dodiru sa vazduhom, to bi moglo da se pretvori, da krene negativnim putem, da se ukiseli usred bakterija sličatne kiseline, da se to ne bi desilo, onda smo mi dužni, mi vinari, na svakih 3 do 5 puta minimalno da potapamo to, da vraćamo kominu, da ne bude u dodiru i crna taj kljuk, da potapimo. A to mora da se radi sa nekim drvenim predmetom, ne bi trebalo da se radi s nekim metalnim zbog oksidacije. E onda ova je sprava namenjena za to i ona je tome i služila. Kolekcija.
kolekcionar vina iz celog sveta, tako da se nalazimo u starom podrumu u njegovoj kući. Pa ja sam, pored toga što sam vinogradar i vinar, ja sam i kolekcionar, skupljam sva vina, imam vina iz svih svetskih vinarskih zemalja, ima vina naših većih proizvođača i manjih. Imamo stara vina, ovo mi je vino iz 1964. godine. Ja mislim sve... Jel su stara vina bolja? Jel važi to pravilo ili ne? Pa vino treba svakako da sazri malo, da odstoji, ali to ide do neke određene godine. Posle toga već to nije to po meni. Znači, zna se koliko može vino da ostari, ne pretarano do kukosti kasu. A iz koje zemlje biste vino posebno izvoli? Nešto što recimo vama najzanimljivije? Pa meni lično odgovaraju najviše francuska i italijanska vina, njih najviše imam, najviše sam ih probao. Jer imamo mi šanse da imamo tako kvalitetne i dobre vina kao Francuzi? Pa kao Francuzi, ja mislim, ako se nastavi ovim tempom da se radi država, više ulaže u ove naše vinare, vinogradare, da pomaže, da imamo šanse, ne da ih tignemo, nego da ih običamo. Mi imamo nešto drugo, mi imamo... Imamo dušu, pravimo vina sa dušom i... A također ste spomenuli da je ovo tlo u selu Dolovo i tekako pogodno u Srbiji za gajanje vinove loze. Pa, ovo naše dolovačka zemlja, obronci Deliblatske peščare, nalaze se na vinskoj karti. U vinskoj karti za vreme carice Marije Terezije zavedeni su kao vinarski kraj. I naša vina su posle rata i u stvari pre rata trošena na Bečko dvoro. Znači, ja se nadam da će to jednog dana sigurno biti, da će se vratiti slava našim vinima, da ćemo samo da rastemo po ugledu i po svemu u svetu. Dobro, ovo je najstarije vino, a koja vina recimo još imate, ajde da nabavite neke možda zemlje? Pa imamo Chianti, imamo iz Francuske, iz Australije, imamo iz Južne Amerike, ne znam sad. Kada vam dođu neki gosti, da li se jedno od ovih vina ili otvori ili to služi samo da se gleda? Pa ja sam kolekcionar, ja volim vina, ali ne znam, teško se to otvara, da ne kažem nikako, to se samo gleda. Dobro, hvala vam lijepo. Hvala vam. Videli smo stare sprave za proizvodnju vina koje treba da se restauriraju, a Srboslav kao i većina Dolovčana se trudi da održi stari duh i način spravljanja vina. Iza nas se nalazi stara sprava za proizvodnju vina, pa u koje vreme se to koristilo i da li to može danas da se koristi, ako se obnovi? Ma ovo je presa koja potiče još pre rata, ne znam se tačno koliko godina ima, ali je jako stara. Ovo je presa za presovanje. Za presovane grožđa ovde se nalazila i muljača. Znači, prvo se izmulja, pa se onda ispresuje. Ovu presu su vukli konji i ta je presa išla od kuće do kuće. Pošto su u Dolovu, po završetku rata bilo je 730 jutara pod vinogradima, pod vinovom lozom. I onda nisu bili svi u mogućnosti da imaju sve što im je bilo potrebno, što je normalno, onda su ljudi domaćini imali ovakve stvari koje su retke, to je isto od kuće do kuće i služila je svima. Nadam se da će jednoga dana da posluži, ja ću pokušati da je revitalizujem, da opet služi svima. Koliko Dolovo ima sada vinograde? Dolovo sada trenutno ima 40 hektara pod vinogradima, ali nadam se da ćemo se vratiti na 430 koje smo imali posle Drugog svetskog rata. Dobro, Dolovčani su takođe poznati kao odlični domaćini, tako da ćemo mi sada da pređemo i na Banatsku trpezu, pa ćemo tamo da vidimo šta u stvari i najbolje ide uz vaša vina, odnosno šta najbolje ide od hrane. Pa, vino, ono ide samo po sebi, ali najbolje se slaže sa, zavisi od Franka, kad se slaže sa, ide uz divljač, možda se kuva paprikaš u njoj, da se zaliva posle jela, onda
prikazom i spijanju špricera, kao i otvaranje etno izložbe opreme za vinarstvo i vinogradarstvo. Najinteresantniji deo je predaja jednog uzorka sa dve boce vina, gde se skidaju etikete i žiri ocenjuje vina i bira pobednika na osnovu kvaliteta i ukusa vina. Proglašenje pobednika će biti na dan Svetog Trifuna, 14. februara, a na takmičenju će se pojaviti 70 vinara, ne samo iz ovog dela regiona, nego i iz drugih zemalja. Znači, danas je 5. februar, prvi dan kada se predaje jedan uzorak sa dve boce vina i onda će postavljati da bude ocenjivanje, jeli? Koliko sada ima izlagača? Koliko se njima? Trenutno sada imamo negde oko 35 uzoraka vina, što belih, što obojenih, i očekujemo još da dobijemo u okviru naše degustacije i neka desertna vina i neka vina... A kada vina... će se znati ko je pobednik? Konačno... Da li je to večeras ili 14. februara za dan Svetog Trifuna? Večeras ćemo, oko 19 časa večeras ćemo imati kompletne rezultate onoga što su naši prijatelji i članovi udruženja ljubitelja domaćih vina Svetog Trifuna dovoljno doneli. Znači, negde oko 19 časova će komisija završiti svoje ocenjivanje i tada ćemo imati rezultate. A ko je u žiriju? U žiriju ove godine je internacionalni žiri na našoj vinarijadi, pošto ćemo imati ljude iz Bugarske, prijatelje naše koji nas svake godine podržavaju u ocenjivanju, to su ljudi iz Vršačkih vinograda, to je Enozi, zajedno sa gospodinom Đorđem Krstovim iz Velikog Središta i njegovi prijatelji iz vinarije iz Vršačkih vinograda i neki naši članovi koji imaju poznavanje unutar ocenjivanja vina. Hvala vam, evo, ja sam predala jedan uzorak, pa ćemo da vidimo koliko ja se nadam da ćete imati sreće ove godine. Hvala vam, da ćete imati sreće. Mi smo predali naše uzorke, pa ćemo da vidimo šta stručni žiri ima da kaže na to. Dobro, znači sa nama je sada kuvar, pa ako možete da mi kažete koji je ovo recept? Ovo je naš, da kažem, banatski gulaš od želudac. Banatski specialitet. Znači jedu u bubci ovaj kuraći želudac. Luk, ovo je osnovni začini ljuta paprika, vegeta, na kojoj se napravi zapršte i to je ono koliko. Dobro, a koliko smo čuli, ovdje se doda i vino. Neko doda, neko ne, zavisi od ukusa. Dobro, i ovo je najbolja hrana koja ide uz vino? Ovo je najizdašnija hrana, da imate dobru podlogu i kad imate dobru podlogu, onda možda vam se pijeti. Znači, pio će se djeci danas? Da, treba. Za koliko kuvara, gde su žena? Žena nema, žene je slovo posećaju ovu manifestaciju. Znači muškarci više ovdje, da jedu. Muškarci su bolji kuvari. Mislim da je ovaj neko shvatio da treba da poveže prvo jasno lovac, pa onda se ispomaže, da kažem. Neko je to shvatio da treba da se sva udruženja okupe oko nečega, to je trenutno sad ova vinarijada, inače imamo mi tih manifestacija po dolovu u toku godine dovoljno. Ispomažemo jedne druge, tako da se družimo pre svega. Ipak je ovo posao od jutra za uveče. Da, od jutra za uveče, to će biti gotovo. Tako da gospođe ne želimo da maltretiramo i da ih upišemo sve. One samo dođe na kraj kada je najbolje. Pa koja dođe, koja ne, ali u principu... Mi nisu baš neke koje... To je druženje za nas. Dobro, hvala lepo na reku. Ja, hvala i vama. Od 14. februara u prodaji prvi DVD iz serije Srpsko vino i vinarije. Upoznajte Srbiju kroz priče naših vinara, o domaćim vinima, vinarijama i vinskom turizmu, od Horgoša do Kosova i Metohije. Srpsko vino i vinarije u prodaji.
vekovima. Ljudi pričaju, pišu, pevaju o vinu, a samo retkima je darovana veština njegovog spravljanja. Zato probajte vrhunska vina u salonu Vinarije Đurđić u centru Sremskih Karlovaca i poklonite sebi ono najbolje. Poezija u čaši. Vinarija Đurđić. Medicinski magneti za poboljšanje cirkulacije i otklanjanje bola. Magnetoplak u svetu priznat za lečenje hemoroida. Magmax, magnetni sistemi sa Akma magnetima. Magnetna narukvica. Medicinski magneti instituta Mihajlo Pupin. Dobrodošli u suncem okupanu župu, u vekovnu prestonicu grožđa i vina. I uživajte u ponudi vinskog turizma Saše Nikolića i degustaciji najboljih vina iz vinarije Đorđević. Dobrodošli i živeli! Jedna od najboljih vinskih kuća u Aleksandrovcu je vinarija Budimir i sa nama je njen vlasnik Budimir i kako saznajemo vi ste ispratili 60 berbi. Da li je to tačno? Tačno je, tačno je. 60 godina radim taj posao, a tradicija ovog podruma je pre 130 godina. Još prva deta se bavio vinogradarstvom i vinarstvom, pa je onda nastavio moj stric, pa sam na kraju ja ovih 60 godina. Posle toga je preneto na mlađe moj zet od unuke je napravio novu vinariju tu blizu i tako da se produžava taj tradicija vinarstva. Kako ste vi zadovoljni sa razvojem vinskog turizma u ovom kraju? Pre nekoliko godina je počelo to preko muzeja vinogradarstva i vinarstva. Oni su to organizovali te vinske ture i sad je počelo da posećuju turisti. Ranije toga nije bilo. Dobro, ovo je vaš podrum, stari, sada se nalazimo u tome, u drugom delu kuće se nalazi vinarija. Vinarija. To je od vaše... Od unuke Aleksandre. Aleksandre i Aleksandre. Aleksandra. Kako to izgleda? Vinarija, to je vinarija modernog tipa. Ovdje je zanatski proizvodnja vina. Zanatska proizvodnja vina, a tamo je tehnološka proizvodnja vina. To je velika razlika. Dobro, koje je vaše vino najpoznatije? Pa ja imam najpoznatije Ružica i Tamjelika. Možete nešto da nam kažete i o tim vinima? Pa da vam kažem, vidim, ta Ružica se proizvodi mahom od Prokupca, a to je naša domaća sorta ovdje, a Tamjelika isto je stara sorta jedna koja je, to možda nema nigde, možda ne znam da li ima u Evropi, ne zna se, čak se ne zna odakle potiče. To je jedno mirišljavo vino koje je vrlo interesantno za piće i mnogo se traži na tržištu. Da možda nam kažete nešto o istorijatu ovoga kraja? Za vreme još ne znam koliko unazad, Turci su proterali ljude od Karaule, od Raške, ovamo, koji su imali tamo kući. I oni su došli tu, napravili su te, podizali su vinograde, krčili su i napravili su te kuće, te podrume stare, vadići kamen kad su te vinograde podizali. Pa kasnije, kad su oni otišli Turci, kad su proterali, oni se vratili u stara mesta, a ovdje je ostalo to kao poljane i oni dolaze tad po vremena da obrađuju vinograd samo za vreme leta, za vreme sezone i berbe i vraćaju se gore. E to je u stvari istorija tih poljana.
Dragi gledaoci, da vas podsjetimo da je od 14. februara, tačno na dan Svetog Trifuna, u prodaji naš DVD pod nazivom Srpsko vino i vinarije. Moći ćete da gledate sve vinarije sa teritorije Vojvodine. Obišli smo Suboticu, Novi Sad, Sremske Karlovce i Inđiju i sigurna sam da ćete uživati u tim lepim vinskim pričama. Od 14. februara u prodaji prvi DVD iz serije Srpsko vino i vinarije. Upoznajte Srbiju kroz priče naših vinara, o domaćim vinima, vinarijama i vinskom turizmu, od Horgoša do Kosova i Metohije. Srpsko vino i vinarije u prodaji. Sve potrebne informacije možete da dobijete na našem sajtu vinoivinogradarstvo.com. Nadam se da ste uživali u ovim prilozima koje smo pripremili za vas. Gledajte nas i naredne nedelje u istom terminu.